U Užicu je danas održana 17. sednica Skupštine grada na kojoj su između ostalog razmatrani izveštaji o radu za prethodnu godinu javnih ustanova i gradskih ustanova kulture. Prema dostavljenim izveštajima Skupštini grada, rad javnih ustanova i užičkih ustanova kulture i za celu prethodnu godinu uglavnom nosi prefiks korone. Ono što mogu da kažem da su sve ustanove u prošloj godini s obzirom na epidemiološke uslove poslovali pozitivno, da su ispunile neke ustanove, maltene skoro sve, svoj program. Tamo gde je korona mogla da utiče i uticala da nije moglo da se odradi, to se nije odradilo, jer u principu izveštaj je pozitivan, sve javne ustanove su radile punim kapacitetom i to je dosta bolje bilo u odnosu na prethodnu školsku, na prethodnu kalendarsku godinu. Očekujemo ove godine, s obzirom na smirivanje korone, da će javne ustanove da rade u punom kapacitetu, da će se svi njihovi programi koji su oni planirali za ovu kalendarsku godinu biti planirani onako kako treba i do sada to ide realizacija u tom dobrom pravcu. Ili opozicija imala neke zamerke? Ne mnogo, inače opozicija ima pravo da daje svoje zamerke onako s argumentima. Ja u principu merim sve zamerke koje imaju svoje argumente i to u stvari treba i podržati takvim argumentima. I naravno to je jedna smernica da se odradi bolje ako nešto nije dobro urađeno. Što se tiče ustanova kultura, ne izuzetno dobro radi, imamo dobru saradnju, imamo sastanke mesečno i tako rešavamo u hodu neke problema. Nadamo se da će u budućem vremenu to biti još dosta bolje, a u suštini to su ustanove koje dobro rade. Mnogo više primedbi i diskusije opozicije, međutim, na današnjem zasedanju Užičke skupštine bilo je na rad i predložene izmene plana rada javnih preduzeća Niskogradnje i Bioktoša. Izmenjen je plan i program poslovanja javnog preduzeća Niskogradnja, uvećeni su prihodi otprilike za nekih 24,5 miliona dinara, također i rashodi su povećani iz razloga što imamo novi broj zaposlenih, samim tim i cena rada je povećana. Tako da to je ta neka redovna izmena plana i programa poslovanja. Srpska stranka Zavetnici na većini ustanova glasala je protiv iz dosta razloga. Daću neke od primera. Turističke organizacije Užice, koja ima zaposlenih svega 7 ljudi, njihove plate, gde smo videli u izveštaju, prelaze preko 1.300.000 dinara godišnje po jednom zaposlenom. To je samo prosek, neko ima više, neko ima manje. Diskutovali smo o Niskogradnji kako imaju dosta loše rezultate u realizaciji samoj, da nam se dosta ljudi žale na kvalitet radova i ulicama koje su urađene, poput ulice Filipa Višnjica, poput putnog pravca Mramor Drežnik, poput Koštičke ulice i mnogih drugih. Što se tiče Bioktoša, i on je danas bila izmena na dnevnom redu, također Srpska stranka Zavetnici je glasala i protiv ovih izmena u javnom preduzeću Bioktoša. Pored potvrđenih rešenja o imenovanju direktora Narodnog muzeja i turističke organizacije Užica, na dnevnom redu današnje sednice Skupštine grada Užica bilo je i razrešenje starih i imenovanje novih direktora Užičkog javnokomunalnog preduzeća Bioktoš i javnog preduzeća Veliki park, koje je i najavila gradonačelnica Užica, gostujući u emisiji Odgovor. Što se tiče javnih preduzeća, javne preduzeća treba da budu uslužna svakog trenutka našim sugrađanima i njihov zadatak je upravo da pruže što kvalitetnije usluge našim sugrađanima. Moram da kažem da ima direktora koji su se malo zamorili, koji su jednostavno zasićeni, koji su dali svakako sve od sebe, koji su maksimalno odgovorno radili svoj posao, ali istovremeno sa druge strane, da bismo napravili jednu ravnotežu i zajedno sa našim sugrađanima upravo na neke prigovore i na nešto što ne funkcioniše dobro trenutno u gradu, smo našli, odnosno oni su sami ljudi podneli ostavku. To će ići kao jedna od tačaka na skupštinu. Javno-komunalno preduzeće Bioktoš, direktor iz privatnih porodičnih razloga, svojih zdravstvenih problema, jel tako, koje ima, ne bih želela da dalje komentarišem to. Jedan odgovoran, vredan čovjek, ali jednostavno je shvatio da svi pritisci i sve ono što se očekuje... Ja moram da kažem i dobro za saradnju. Tako je, sjajan čovjek je morao to da uradi, kažem je to iz tih privatnih svojih razloga. Što se tiče direktora koga ste me pitali, to je direktor Velikog parka, on je čovjek se malo zamorio,
Dogovorili smo se sve je lepo, jednostavno i on ima neke svoje druge planove i više sebe ne vidi u toj priči, a to nema nikakvu političku konotaciju niti bilo kakve zamerke i neke loše priče između nas. Jednostavno doći će neko ko je, ima neke druge ideje, želi da sprovede tu, da malo poboljša, jel tako, i rad i funkcionisanje i sve to, ali to je potpuno, da kažem, normalno, ništa nešto isforsirano, nikakve smene i tako dalje. To su sve naši dogovori, to su sve naši dogovori i prosto jednostavno ja ne vidim ništa loše u svemu tome da čovjek ima pravo da jednog trenutka bude i premoren i da bude zamoren i da jednostavno da sebi oduška na neki drugi način, a ostalom svako ima i svojih nekih drugih ličnih planova i da ide dalje u nekom drugom pravcu. Više je nego jasno da rezultati koje je Srpska napredna stranka ostvarila u ovim izborima sada se oslikavaju ovdje i u gradu i građane Užica. Zaista smeniti ovoliko direktora u jednom trenutku ili je rad bio toliko loš i katastrofalan ili je to cena koju Užice mora da plati zbog rezultata koje Aleksandar Vučić nije dobio na ovim izborima, a koje je očekivao. Odbornički klub Srpske stranke Zavetnici također predložio je za današnju sednicu Užičke skupštine i dopunu dnevnog reda otvaranje teme vanrednih lokalnih izbora u Užicu koje skupštinska većina nije prihvatila.